došao je taj čuveni COVID, kada smo svi bili zaključani, kada smo svi bili u neverici šta će sutra da se desi, da li ćemo biti dobro, da li ćemo biti okej, šta ćemo sutra da radimo, niko nije znao šta će se desiti. I gledali smo serije, gledali smo filmove, koristili smo društvene mreže, koristili smo telefone i nismo znali šta ćemo da radimo. I meni je sinula ideja, to je bila jedna nova društvena mreža TikTok, koja je već godinama postojala i pred nego što se zvala TikTok, zvala se Musical.ly, ali je bila više pretežno za devojke i bila je kao dance aplikacija i niko je nije koristio ovde kod nas. I 2019. meni brat koji živi u Americi rekao, veruj mi, 2020. TikTok će biti najveća stvar u Srbiji i ljudi će krenuti nenormalno da zarađuju zato što se tamo stvaraju multimilioneri svaki dan. I ja sam rekao, ok, i počeo sam jedan klip. Izbacim ja prvi klip, bum, 20.000 pregleda. Kako je to moguće? Imam nula pratioca, ne mogu da shvatim koncept. I tako ta aplikacija krenula je da kupuje više i više ljudi i krenula je da osvaja publiku i za više od par meseci kada je počeo COVID, toliki milionski auditorijum je nakupila da su sve marketinške agencije se okrenule ka TikToku. Ja sam bio jedan prosječan dečko sa kosicom, nisam imao ovako ranije kosu, ranije nisam bio pečurka, to ću samo da vam kažem. Ali nekako sam evoluirao, šta da kažem, to ću kasnije vam ispričati. Krenuo aktivno da snimam, shvatio sam kao posao. Shvatio sam društvene mreže kao neku stvar koja će meni sutra napraviti mnogo veći biznis i mnogo veću stvar nego bilo šta. I mic po mic, korak po korak, bum, jedna fora. Jedna fora odlazi viralno, gde ljudi mene kreću da povezuju kao nekog dečka koji je napravio neki catchphrase, tako da kažemo, kao neku uzrečicu koja je bila tada popularna u tom periodu na TikToku i kreću da me povežu odnosno povezuju sa tim i da se određena grupa ljudi vezuje za to. I ja tu već dobijam svoj prvi fan base.